utakmicu Pa dolazi nam, da, dolazi nam šampion Evrope, mislim da nije potrebna veća motivacija od te. Igramo pred domaćom publikom ovdje u Pioniru, gdje je, da kažemo, nekako sve bliže i napreći se dobra atmosfera, tako da imamo naše šanse, samo eto, treba da uđemo agresivno i u odbrani u napadu. Da li su se emocije sledili? Jesu, jesu. Kako gledate se neće? Za ono dešavanje? Pa sve je rečeno, mislim da je i klub rekao svoje i mi smo rekli svoje. Tako da kaznit će me sigurno, neću još više da povećam tu kaznu. Tako da to je to, zaboravim tu utakmicu i okrećem se sutra. Koliko vam to sine što se desilo, koliko može da pomogne ili odmogne ekip u nastavku? Pa može samo da nas motiviše. Ja mislim ako smo pravi da će nas motivisati i da ćemo iz toga izvući neku dodatnu energiju da sutra pobedimo i da izvučemo maksimum iz ovog dupla kola. Igra se u Pioniru, manji kapacitet nego arena. Da li očekujete vatreniju možda podršku i bučniju nego u areni? Da, pa žao mi je što neće moći svi da dođu na utakmicu, ali sigurno da će biti vatrena atmosfera. I ja se stvarno nadam da će naši navijači prepoznati trenutak i da će pokazati da smo ipak gospoda, da neće biti nikakvih incidenata, jer ovaj klub i oni to zaslužuju. Još imali ste tu Barsu, pa sad ovo, obe utakmice ste vrlo tesno izgubili, bukvalno na poen. S jedne strane, koliko vam je žal zbog toga, a sa druge strane, opet to nekako dokazuje da ste sa svakim tu. Niste imali ni jedan meč u kome ste izgubili lagano, prosto i ovi svi porazi su mogli da budu vrlo lako pobede, da je jedna ušla. Real je bio realan poraz. Da. I sad umjesto 5-1 ti si na 3-3, tako da žao mi, stvarno mi žao. Ali šta da se radi? Znači, onako, zato sam, kaže, Trenta si istakao kao najbolji defenzivca. Generalno, šta je za tebe najveći izazov sutra? Pa sad ćemo da analiziramo i odbranu i napad. Bitno mi je da se odmorim dobro i kad sam odmoran mislim da ću pronaći prave rješenja, tako da ne brinem se toliko oko njih, više oko nas. Ulazi taj šut ove sezone, prilično ulaze i neke onako nerezonske na kraju napada preko ruke, 8-9 metara je sad kao nekoga ko je šuter. Koliko je nezgodno tako kad menjaš? Arena, pa gostovanje, pa sad Pionir. Drugi su obruči, drugi parke, druga je atmosfera, sve. Pa vidi, iskreno, ove godine mislim da je stvarno, što se tiče koševa i obručeva, da su svi isti na svakom terenu, tako da nije neka velika razlika. Moje samopouzdanje je uvek na visokom nivou i to je najbitnije sad, da li je lopta ovako ili onako, to me stvarno ne interesuje previše, jednostavno sam fokusiran, igram rasterećeno i to mi prije.